Čuo sam ovih dana informaciju koja je neverovatna. Riči onim informacijama i pismenim izveštajima koje je slao onaj vodoprivredni inspektor koji je očigledno u službi države i koji je rekao šta ćete vi na Keju, šta ćete vi ovde da šetate i ovde. Ovo je Major, to je brana od poplava, a ono tamo je Minor. Dakle, to je pravljeno za zaštitu od poplava, a to što ste vi kosili Kej i uređivali, to je vaš problem. Da niste kosili, možda se dete ne bi udavilo, jer tu ne bi šetalo. E, to je bila njegova prva, da tako kažem, izjava, a ovih dana je na adresu našeg javnog preduzeća koje ovo fenomenalno drveće, ovaj drvored zasadilo, da će to morati da se uklone. Ja mislim da će na nekom od kolegijuma narednih dana, ja ću naravno u sredu pitati Vladana Vasića, da li je moguće da postoje ljudi kojima smeta ovo drveće, odnosno kako će reagovati gradska uprava u nastojanjima da zaštiti ovaj kej, s obzirom da oni traže da se povadi svo ovo drveće. Ja ovo neću da objavljujem dok ne budem čuo informaciju od Bobana Tolića ili od Vladana Vasića, ali kako smo se dogovorili da sačekam, ja naravno uvažavam stav ljudi iz gradske uprave i komunalca kada je ovo u pitanju i neću da objavim, ali evo snimio sam i objavit ću onda kada budemo imali odgovor. Dakle, da li postoji veća sramota i da li postoji neki veći šamar Pirotu od onoga što smo doživjeli tamo kada je mala Anđela se utopila, ili od ovoga da ubijamo ovo drveće? Da li postoji veća sramota? Ja sam ubeđen da će Piroćanci štititi svoj kej. Ovde nam je mladost, ovde nam je život. Mi bez reke i keja i ovog predivnog brda Sarlah u centru grada apsolutno ne možemo.